Ćao, ja sam Bojan, a ti gledaš kanal Unapredi se. Da li konstantno strepiš od nečega? Da li te svakodnevno prate neke misli i emocije koje narušavaju tvoj mir? Da li je to možda konstantna strepnja da će se tebi ili nekoj tebi dragoj osobi dogoditi nešto loše? Ili da ćeš se možda izblamirati pred drugima? Ili da nećeš uspeti da ispuniš ono što se od tebe očekuje na poslu? Možda već jako dugo sa sobom nosiš neku odličnu ideju za sopstveni biznis, međutim, strah od neuspeha je toliko jak da se nikada nisi usudio da pokušaš da realizuješ. Isto tako, možda već godinama radiš na radnom mestu na kojem te tvoj šef tretira kao da si idiot, a pri tom radiš za malu platu. Međutim, iako si jako često razmišljao o tome da promeniš posao, tvoji strahovi su toliko jaki da se ne usuđuješ da pokušaš, a o suočavanju sa šefom da ne govorim. Postoje oni prirodni, racionalni strahovi, međutim oni nisu problem, oni su normalna pojava. Ovdje mislim recimo na situaciju kada šetaš ulicom i zid pored kojeg hodaš krene da se ruši. Sasvim je normalno da ćeš se uplašiti i odreagovati. Ako zamislimo scenarij u kom šetaš šumom i napadnete neka divlja životinja, isto tako sasvim je prirodno da se uplašiš i da odreaguješ. Kao i sve u prirodi, i strah ima svoju svrhu. I ja verujem da je njegova primarna svrha da te zaštiti i da prouzrokuje određene fizičke reakcije u našem organizmu koje će nam u toj datoj situaciji omogućiti da reagujemo brže i bolje. Međutim, problem je u tome što prosječan čovek danas ima gomilu strahova koji su uglavnom iracionalni, što znači da uopšte nemaju uporište u realnosti. Plašimo se raznih stvari, recimo gubitka posla, neuspeha na određenim poljima, plašimo se toga da ugrozimo svoje odnose sa nekim dragim osobama, plašimo se da nećemo imati dovoljno novca. Činjenica je da na našim prostorima još uvek se retko priča o strahovima, jer iz nekog razloga kod nas još uvek vlada uverenje da je plašiti se nečega jednostavno slabost i sramota, pa je najbolje da se to krije u sebi. Okruženje nas od malih nogu uči da su strahovi slabost i da mi uvek moramo biti jaki i hrabri. Bukvalno smo učeni da je zabranjeno osjećati strah. Sa druge strane, strahovi i sumnje su toliko moćni da mogu u potpunosti da nas parališu. Strah je jedno od najmoćnijih duševnih stanja, prisutnih, a često nevidljivih i na prvi pogled nepobedivih. Možemo se osjećati bespomoćno, ukočeno, bez ideje šta i kako treba da uradimo. Ono što je dobra vest je sledeće: sve ovo može da nam se dogodi jedino ako mi to dozvolimo. Upravo tako, znači mi imamo kontrolu nad našim sumnjama i strahovima. Na pitanje da li je moguće u potpunosti eliminisati sve strahove i sumnje, moj odgovor, a na osnovu mog dosadašnjeg iskustva i znanja koje posjedujem, je ne. Strahove i sumnje nikad nećemo u potpunosti eliminisati i s vremena na vreme ćemo se sretati sa njima. Ali kada nam se isti jave, mi zaista možemo naučiti kako da ih prevaziđemo i naučiti da im ne dozvolimo da nas vode. Primetit ćeš, paralelno sa tim kako budeš radio na sebi i kako budeš napredovao, strahovi će imati sve manju moć nad tobom. U ovom videu predstavit ću danas 6 veoma korisnih, u praksi dokazano uspešnih saveta koji će ti pomoći da više ne budeš rob svojih strahova, već da ih uspešno prevaziđeš. Prvi, zauzmi ispravan stav prema strahovima. Da krenemo od onih najosnovnijih stvari. Svako na svetu ima neki strah. Dakle, u ovoj muci nisi sam. Ali i pored toga što se svi suočavaju sa nekim strahovima, ne odluče svi da se sa strahom izbore, već mu se često prepuste ili beže od njega. Strah ne možeš tek tako potisnuti. Pokušao si, siguran sam, više puta, ali on je jednostavno i dalje tu. Definitivno rješenje nije ni u tome da bežiš ceo život od svojih strahova, jer na taj način si u stvari dozvolio svojim strahovima da upravljaju tvojim životom. Šta je onda pravi način? Kako izaći na kraj sa strahovima? Tako što ćeš se suočiti sa njima. Za razliku od poricanja da strah ne postoji ili njegovog potiskivanja, kada se suočiš sa strahom, ti ćeš u stvari prihvatiti da on postoji, što je uslov broj 1 da bi ga uspešno savladao i prevazišao. Ne treba da budeš iznenađen ako se trenutno nalaziš u toj situaciji da si odlučio da napraviš neku promenu u životu, da izađeš iz svoje zone komfora i da si se odjednom suočio sa gomilom nekih novih strahova. To je sasvim prirodna pojava, jer granice tvoje zone komfora između ostalog čuva upravo strah. Strah je mehanizam koji kao da nastoji da ti uvek budeš bezbedan i da ti uvek bude komforno. I to postaje izazov u onom momentu kada odlučiš da postaneš bolja verzija sebe. A to je moguće jedino tako što ćeš napustiti tu zonu komfora i tako što ćeš se upustiti u nepoznato. Čuo si za one metode koje kažu da se sa strahom treba suočiti tako što ćeš mu se direktno izložiti. Na primer, ako imaš strah od pacova, kao ja,
Kažu da je rešenje da se suočiš sa pacovima, tako što ćeš recimo ući u prostoriju punu pacova i provoditi vreme sa njima iznova i iznova sve dok taj strah ne nestane. Ne znam za tebe, ali ja ne bih odabrao ovaj pristup suočavanja sa strahom, a posebno kao prvi korak. A objasnit ću ti zašto. Strah ne nastaje iz fizičkog sveta. Strah nastaje u mislima, odnosno u nama. Iz tog razloga ja duboko verujem da je pravo mesto na kojem prvo treba da se suočimo sa svojim strahom u stvari u našoj glavi. U jednom momentu ćemo se svakako suočiti sa njim i na javi, ukoliko je u pitanju strah koji nas ometa u ostvarenju naših ciljeva, međutim, tada ćemo već biti spremni za njega. Savet broj 2. Suoči se sa strahovima. Kada pokušavaš da ga ignorišeš, on nekim čudom raste. Kada ga osvestiš i prihvatiš, on se opet nekim čudom smanjuje. Hajde da uradimo ovako. Uzmi papir i olovku i da krenemo da se suočavamo sa strahovima. Napiši čega se plašiš, a potom ispod toga napiši šta je najgore što može da ti se desi ako se taj strah ispuni. Prvo, u većini slučajeva, vezano za ogromnu većinu strahova koje sada imaš, preživećeš. To je ono što je najbitnije. Dakle, tvoj život nije ugrožen. A to je jedan od onih prirodnih strahova, strah od gubitka života. Međutim, reći ću ti nešto što ti od srca savjetujem da zapamtiš. Većina strahova koje imaš ne štiti tvoj život, već ti ga oduzima. Napiši sve svoje strahove, a onda kreni da analiziraš jedan po jedan i sve zapisuj, to je jako bitno. Mark Twain je jednom izjavio: imao sam jako puno briga i strahova u svom životu. Većina njih se nikada nije ostvarila. Upravo tako, na prvom mestu činjenica je da se većina strahova koje imaš nikada neće ostvariti. I to je jednostavno tako, statistika. Dakle, već sada možeš lakše da dišeš. Mi se u stvari ne plašimo same situacije, nego onoga što smo kreirali u svojoj glavi, a vezano za tu situaciju. Objasnit ću, recimo, uzmimo za primjer osobu koja se plaši zubara. Većina tih osoba nikada nije doživjela bilo kakvu traumu kod zubara. Jednostavno, oni su u svojoj glavi umislili da će im se kod zubara u stvari desiti nešto strašno. Što je najgore, mi kod zubara idemo upravo da uklonimo ono što je loše, da rešimo problem koji imamo. Dakle, mi tamo odlazimo po rešenje. Međutim, naš um je u stanju da ukoliko mi ne upravljamo njim, kreira jedan od najstrašnijih horor filmova koji ste ikada u životu gledali, upravo od našeg odlaska kod zubara. To znači da se mi u stvari u većini slučajeva plašimo naših uverenja, onih koje smo kreirali koristeći našu maštu i koje su tu u našem umu i ne daju nam mira kad god pomislimo na tu određenu situaciju. Dakle, ne plašimo se u stvari realnosti, jer opasnost u realnosti vezano za tu situaciju gotovo da uopšte ne postoji. Kada jednom otkrijemo, a zatim i prihvatimo tu ideju da smo mi u stvari podsvesno kreirali sami većinu strahova koje imamo, onda ćemo dobiti ogromnu moć da na iste utičemo onako kako mi želimo. Savet broj 3. Prisjeti se svojih ranijih pobjeda nad strahovima. Ja sam siguran da si do sada u životu više puta bio u prilici, nekada svojevoljno, nekada i ne, da se suočiš sa nekim strahovima. Pitanje je šta se onda desilo? Ko je pobedio? Uzimajući u obzir da si tu gde jesi, ja sam siguran da si pobednik bio ti. Prisjeti se toga čega si se nekada plašio, a od čega više nemaš strah danas. Ili si taj strah stavio u potpunosti pod svoju kontrolu. Ako si uspeo da pobediš taj strah, ne postoji niti jedan razlog zašto ne bi uspeo da pobediš bilo koji drugi. Pogotovo sada kada si odlučio da radiš na sebi i na tome kako da prevaziđeš svoje strahove. Sećam se perioda kada sam još kao mali morao na injekcije. To je bio baš ogroman strah od igle, panika, histerija, vriska, dreka, neću mama, neću tata. Međutim, sećam se kao da je juče bilo da su mi roditelji rekli jednom prilikom: hajde odeš lepo primiš bocu, a posle ti iznajmimo ne jedan, ne dva, nego 3 crtana koja god ti odabereš. Ja sam otišao bez jedne suze i bez panike. Hrabro i dostojanstveno sam primio injekciju i pogledao crtane filmove koje sam zaslužio. Na pitanje je li bilo strašno, moj odgovor je bio: pa i nije. Upravo tako, kada odaberemo da se suočimo sa strahom, onda zaista i nije toliko strašan. Savet broj 4. Radi na svom samopouzdanju. Osobe koje imaju više samopouzdanja su uglavnom osobe koje lakše izlaze na kraj sa svojim strahovima. Zašto je to tako? Zato što, paralelno sa tim kako jačamo svoje samopouzdanje, mi u stvari jačamo i veru u sebe. A što je vera snažnija, prostor za sumnje i strahove je manji. Iz tog razloga ti toplo preporučujem da konstantno radiš na svom samopouzdanju. Ja ti garantujem da ćeš se osjećati mnogo snažnije i da ćeš imati mnogo više snage za suočavanje sa svojim strahovima.
Video koji sam posvetio upravo temi jačanja samopouzdanja možeš pogledati tako što ćeš kliknuti na ovaj link u gornjem desnom uglu. Savet broj 5. Odluči da ne želiš da živiš život vođen strahovima. Koji izbor imaš? Možda je pravilnije da ti pitanje postavim ovako. Da li stvarno želiš da te kroz ceo život vode strahovi i sumnje? Naravno da ne. U tom slučaju nemaš drugog izbora sem da se suočiš sa svojim strahovima i da naučiš kako da ih pravilno i efikasno prevaziđeš. Odluči da ćeš to da uradiš. A onda se zaista posveti tome. Neka ovaj video koji sada gledaš bude samo jedan korak na tvom putu ka ostvarenju tog cilja. A to je da te strahovi više nikad ne parališu i sprečavaju da živiš život svojih snova. Zapamti, svi se mi suočavamo sa raznim strahovima. Razlika između onih uspešnih i onih manje uspešnih je u tome što su ovi uspešni bili odlučni da se sa svojim strahovima izbore i nisu dozvolili da ih ti strahovi spreče da ostvare svoje ciljeve. Savet broj 6. Vežbaj. Izloži se. Sada kada si sa strahovima pravilno suočen u svojoj glavi i kada si shvatio odakle svi tvoji strahovi potiču, spreman si da se suočiš sa njima i u realnosti. Ne moraš da ideš u prostoriju punu pacova ili da čučiš pored zmije, jer to su strahovi koji ne utiču na tvoju svakodnevnicu. Ali ako imaš strah za koji osjetiš da te blokira i sprečava da postaneš bolja verzija sebe, da započneš sopstveni biznis ili da kažeš nekome ono što zaista misliš, strah od gubitka novca ili javnog nastupa, da, u tom slučaju je bitno da se suočiš sa njim. To je finalni korak u procesu prevazilaženja tog straha. Ukoliko, na primjer, imaš strah od javnog nastupa, napravi sebi plan kako ćeš se korak po korak na kraju suočiti sa tim javnim nastupom. Ako je to strah od toga da recimo nekome kažeš šta misliš, isto tako napravi plan kako ćeš to da uradiš. To možda ne mora da bude uživo, možeš nekome da napišeš mail ili čak pismo gde ćeš objediniti sve ono što misliš i osjećaš. Na taj način ćeš napraviti ogroman pomak ka tome da budeš u stanju da nekome kažeš šta misliš gledajući ga u oči. Od ogromnog značaja je, kao i kod bilo čega drugog u životu, da stalno vežbaš. Neke stvari moraš vežbati bukvalno svakog dana, dok neke možeš vežbati samo povremeno. Međutim, bitno je da stalno osjetiš napredak kod sebe. Nemoj biti uplašen ukoliko osjetiš tu uznemirenost u momentu suočavanja sa strahom u realnosti, jer to je sasvim normalno. Samo fokusiraj svoje misli na kompletnu pripremu koju si prošao i na svo znanje koje si na ovu temu prikupio i nastavi dalje. Nije lako suočiti se sa strahovima, ali je neophodno ako želiš da živiš srećan i ispunjen, istinski uspešan život. Zapamti, što pre počneš da radiš na svojim strahovima, pre ćeš ih savladati. Hvala ti što radom na sebi činiš ovaj svet boljim mestom. Ovaj video je besplatan, a ono što bi meni značilo da uradiš za kanal Unapredi se jeste da nas zapratiš na Instagramu, Faceu i YouTubeu i da pozoveš tebi drage i bitne ljude da urade isto. Podeli ovaj video sa nekim za koga smatraš da će mu dobro doći, jer mi ne možemo sami da dopremo do svih ljudi. Ujedno ti savjetujem da klikneš na zvonce pored dugmeta subscribe kako bi uvek bio obavešten o tome kada objavimo neku novu video lekciju. Nastavi sa radom na sebi. Unapredi se.